Ranković je bez dlake na jeziku otkrio ono što je zanimalo mnogi, spomenu svoju devojku Anitu Stanolović. Anđelo je takođe prošle noći odgovaraju pratiocima sa Instagrama na pitanja koja su im postavljali. Ime tvoje najveće ljubavi, Anita, pobedjala je sve. Da li planiraš nešto više za tebe, Anitu, možda neku veridbu? Neko od nas sve ide lagano svojim tokom, lepo nam je veze, sve treba da ide polako. Kako si proveo prvu noć nakon Elite u krevetu bez Anite? Pa nisam proveo bez Anite, proveo sam sa Anitom. Kako komentarišeš Bojanino ponašanje tokom emisije, narod pita. To me ne čudi, ona je to radila u Eliti, sada kada je svesna da je svi osuđuju, a ona je katastrofa.